Nastavljamo dalje. Vraćamo se sada na rubriku Društvo današnjeg kurira i tamo imamo priču o profiterima koji prave veštačke nestašice ulja, šećera i brašna. Sigurno ste videli da su građani na društvenim mrežama poslednjih dana delili fotografije ljudi koji na palete kupuju suncokretovo ulje, a na jednoj od njih navodno je muškarac iz Raške koji kupuje ulje na veliko da bi ga navodno preprodavao na Kosovu. Tamo će ga, kažu, prodavati za 3,5 evra, barem tako tvrde pojedinci u komentarima. Hrane u Srbiji ima dovoljno, a veštačke nestašice izazivaju oni koji bi da naprave ekstra profit na muci. Poručili su predstavnici vlasti nakon što su u prodavnicama po Srbiji poslednjih dana građani neretko zaticali prazne rafove na kojima bi trebalo da stoje šećer u pakovanju od kilogram. Pre toga isto se dešavalo sa uljem i brašnom, a sve su to namirnice kojima je država ograničila cenu. A na koji način pojedinci žele da profitiraju u ovoj krizi, saznaćete u današnjem izdanju redakcije. A to ćemo saznati od mog današnjeg gosta. Sa mnom u studiju je Uroš Kandić, državni sekretar u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ajde prvo da vidimo, pošto smo čuli i sada u prilogu i u mojoj najavi, dakle, kada je reč o ovim profiterima, kako tržišna inspekcija, na primjer, može da i može li uopšte da zaustavi ovakav način profiterstva od kojeg očigledno samo pojedinci imaju korist? Tržište u Srbiji je potpuno liberalizovano i potrošač može da kupi onoliko proizvoda koliko ima novca, dakle tu nema nikakvih limita i mi namjerno nismo hteli da limitiramo to da se ne bi posle žalili građani kako ne mogu da kupe, a baš u tom trenutku im treba toliko i toliko. Te namirnice, kada je u pitanju profiterstva ili špekulacije, kako je rekao kolega vaš u uključenju, toga u ovakvim situacijama ima na svim stranama, i kod proizvođača, ima ih i kod trgovaca, verovatno, ima ih i kod potrošača. Evo, juče sam pričao i na jednoj drugoj televiziji, a o tome mi je izvestio ministar Nedimović da kada je ova situacija bila sa šećerom, da u jednoj šećerani kod nas već za nedelju dana drugi put se kvari pakerica, što je prilično neuobičajeno. Zato imali smo juče dojave, odnosno informacije da pojedini veletrgovci na zapadu Srbije drže količine šećera i čekaju bolju cenu da bi to prodali. Dakle, bave se klasičnom špekulacijom. Zato imamo ove slike na koje su pokazivali vaše kolege koji su objavljene na društvenim mrežama, da postoji u pojedinim delovima Srbije, pogotovo onim tamo rubnim, da kažem, gde ima prostor prebacivanja ili preko granice Bugarske i Rumunije ili kao što je ovakva situacija preko administrativne linije na Kosovu, da ljudi pokušavaju da na taj način špekulišu i toga svakako ima. I dakle, tome se u ovom trenutku ne može stati na put? Pa tome se na efikasan može način stati na put, jedino kada građani svi steknu svest o tome da je šverc potpuno... Više moralno pitanje zapravo. I ne moralno, nego pitanje ugrožavanja sobstvene ekonomije na kraju krajeva i sobstvenog tržišta, jer kome trebaju danas 3 palete ulja, mislim, kom građanju trebaju 3 palete ulja, kom građanju treba 20 kila šećera sada kupi, kad znamo da je prosečna potrošnja po jednoj porodici 2 kilograma mesečno sad. Teško me ubediti da nekom treba baš u ovom trenutku 50 kilograma šećera. Mislite li da je trebalo onda da se uvede neko ograničenje, kao što je, na primjer, bila zabrana za točenje naftnih derivata u kanistere, pa i tu smo videli da je dolazilo do malverzacija zbog kojih su pojedinci ipak bili su podnete prekršajne prijave? Pa upravo zbog toga vam je pričao, kada smo uveli, kada smo regulisali, pošto je kompleksija, znači situacija bila sa naftom, jer nafta je ta koju 4/5 uvozimo, petinu imamo ovde. Da bismo sprečili špekulacije, u prvom trenutku kada smo doneli uredbu, bili smo uopšte, ja mislim, isključili mogućnost sipanja u kanistre, pa su počeli da nam se javljaju, ja imam kosačicu, ja imam trimer. Situacije koje ne možete predvidjeti apsolutno kad donosite normu. I onda smo pustili da, ajde, može da se sipa u kanister od 60 litara, pa onda imamo prijave da ovo poljoprivredno dizel gorivo koje je 179 dinara, da je prodato, ne znam, 3 puta više nego što je uobičajeno, dakle, jednostavno, ljudi koriste svaku situaciju, ne svi pojedinci koriste situaciju da na špekulativni način dođu do nekog ekstra profita. Kada pričamo onda o tim pojedincima,
oni svakako jesu pojedinci, ali zbog toga veći deo naših građana zapravo trpi. Evo, čuli smo takođe da poslednjih dana su se zaticali i prazni rafovi na kojima bi trebalo da stoji šećer u pakovanju od kilogram. Pre toga se isto dešavalo i sa uljem i sa brašnom, a sve su to one namirnice na koje država ograničila cenu. Kako to da se reguliše? Šta se u ovom trenutku dešava zapravo sa... Vidite šta se dešava. Stvar je sa ekonomskog aspekta vrlo jasno objašnjiva. Dakle, mi smo imali zamrznutu cenu kilskog pakovanja šećera sa cenom od 15. novembra. Ona je bila između 80 i 90 dinara, zavisnosti od proizvođača, zavisnosti od marketa u kome se prodaju. Dakle, to je bila cena tog kilskog pakovanja. Cena kilograma šećera u drugim pakovanjima je zbog toga što se ovo desilo 15. novembra, zamrznili smo cene. Naravno, u međuvremenu se dešavala i desio se rat u Ukrajini, dešavaju se inflatorni tokovi i tako dalje. I cena šećera koja nije u kilskom pakovanju narasla između 130-140 dinara negde i više. I onda smo imali tu razliku u ceni od 40-50 dinara, što je za određene strukture našeg društva i tekako ozbiljna razlika. I onda su oni ljudi koji su do sad kupovali šećer u džakovima, a to su pre svega neki pekari, poslastičari, manji restorani, pčelari, ljudi koji prave sokove i tako dalje, preorijentisali se na to. Ja to ne osuđujem, apsolutno. Ljudi su jasno, tako je. Nisu ni oni sad toliko ekonomski moćni da mogu da isprate toliko poskupljenje. I onda su svi se preorijentisali na kupovinu kilskog pakovanja. U toj situaciji mi imamo onda sliku praznih rafova, jer sve što se ujutru izbaci iz magacina veoma brzo bude prodato. I marketi su poručivali više, šećerane su izbacivali više šećera, ali jednostavno to je tržište sve apsorbovalo. Evo, brzo i dešavale su ovakve stvari. Ja imam podatak, mogu da vam kažem, da je za prvih 20 dana u maju mesecu kod tri naša najveća retailera, da ih ne reklamiram, da im ne navodim imena sada, ali evo, kod jednog recimo je povećana u prvih 20 dana maja prodaja za 133% kilskog pakovanja. A ovo u pakovanju ostaju na lageru i ne prodaju se? Ova pakovanja neće niko da kupi, jer računica je jasna. Kod drugog 261% čak, jer imao i neku svoju šećernu robnu marku koja je još bila malo jeftinija. Kod trećeg 73%. I kako će se to sada onda rešiti? Šta će biti potez države da bi se to regulisalo? Sad je potez, danas će na vladi biti usvojena uredba gde ćemo ujednačiti cene kilograma šećera u svim pakovanjima i onda će biti cena i u džaku i kilograma šećera ista kao što je cena kilskog pakovanja. Automatski više nema potrebe da neki poslastičar ovde, naš tu neki komšija... Cena u džaku će biti jeftinija nego što je bila. Tako je. To je ideja. Tako je. To je ideja da se, dakle, ujednače cene da budu negde 89,99 dinara u maloprodaji, kao što je sad recimo neka cena kilskog pakovanja i da se na taj način reguliše tržište. Ja se zahvaljujem ovaj put, koristim priliku da se zahvalim šećeranama koje su shvatile ozbiljnost situacije i omogućile i pristale da sa ovom cenom faktički regulišemo tržište dok bude trajala uredba o ograničenju cena osnovnih životnih namirnica. Jasno. Volio bih još kratko da nastavimo razgovor u narednim minutima, ali sada ćemo u razgovor uključiti i Nevenu Milosavljević iz Zvečana, da čujemo upravo kako je stanje na Kosovu i Metohiji, pa da i to malo kasnije prokomentarišemo i ovde u studiju. Nevena, dobro jutro, hvala što se uključuješ u redakciju. Dobro jutro svima. Evo da čujemo iz prve ruke, kakve su cene na Kosovu i Metohiji, ima li nestašice bilo koje robe? Pa znate kako, mi na Kosovu i Metohiji, pre svega mislim na sever Kosmeta, odvek smo imali problema sa cenama zato što mi nemamo velike trgovinske lance, već imamo privatne mini markete i uvek su nekako cene bile više u odnosu recimo na market u Raški ili u Novom Pazaru, a sada te cene su još više, ne znamo, u jednom periodu vremena kada je počela ova kriza, ulje je koštalo negde oko 250-260 dinara, sada već košta oko 240-230, ne znam, dizel gorivo je preko 200 dinara, 207, hleb se kreće od 60-80 dinara, sve je poskupelo, cene ne padaju, to se može sad prepisati i problemima uvoza robe preko administrativnog prelaza, ne kontrole, recimo neke inspekcije po tim mini marketima, ali eto mi se sa tim suočavamo godinama, naročito što se tiče lekova, recimo mi kupujemo sve lekove
lekove u privatnim apotekama i ne možemo uzeti na recept recimo neki lek. Najbliža apoteka gde možemo uzeti neki lek na recept je u Raški. Onda sada vi kada izračunate cenu goriva, vama se nikako ne isplati da odete u Rašku i da kupite neki lek koji vam je potreban. Sa time se suočavamo godinama, cene rastu, čini mi se da se u poslednje vreme možda malo to redukovalo, ali ostalo je, nažalost. Dakle, jasno nam je da cene rastu i da je to izazvano i ovom krizom i inflacijom i to se dešava širom sveta, ali da li ima svih osnovnih životnih namirnica u prodavnicama? Dakle, ukoliko se krene u prodavnicu, ćete li naći šećer, brašno, ulje na rafovima? Da, hoćemo. U početku je bilo kao i svuda. Ljudi su mislili da će se spasti od visokih cena tako što će kupovati više robe, međutim, vrlo brzo su shvatili ili da oni ne mogu da se izbore sa rastom cena i onda negde, hajde da kažem, vratila se situacija u normalu pa ljudi kupuju, ne znam, po potrebi šta im treba i tako da snabdevenost je kao i obično. Ne vidim negde prazne rafove, sve je tu negde u redu, samo eto te cene su zaista mnogo veće, to jest više nego recimo sad nama najbliža Raška ili Novi Pazar, pa se mi tako često iznenadimo kada odemo i sad kupimo više nekih namirnica, jer zaista cene znaju da budu i po 50, 60, 70 dinara razlike. Jasno. Hvala Nevena mnogo na ovom uključenju. Dali ste nam informacije i kako to izgleda na severu Kosova i Metohije. Da. Hvala, ali uključit ćemo vas naravno i narednih dana kada bude bilo potrebe za sličnim komentarima. Da zaključimo razgovor i ovde u studiju. Čuli smo kakva je situacija na Kosovu i Metohiji, ali bi zapravo za kraj, nemamo mnogo vremena, ali vola bi da prokomentarišemo i situaciju sa brašnom. Jer smo čuli da će mlinari, najavili su da će smanjiti isporuku brašna T500 u malim pakovanjima do 5 kg, jer pravdaju da imaju gubitke u proizvodnji i da će brašno prodavati u pakovanjima od 25 kg. Šta to znači za naše potrošače? Neće, to se neće desiti. Oni će nastaviti da isporučuju brašno kao što su ga isporučivali. Dakle, neće biti nikakve nestašice brašna i neće biti manjka brašna u kilskim pakovanjima na rafovima. Mi smo, kao što znate, i omogućili izvoz brašna za potpuno bez ikakvih ograničenja za sve naše proizvođače i samim tim na taj način oni će pokriti i nadomestiti određen deo, da kažem, troškova zbog toga što držimo cenu ograničenu kilskih pakovanja. Osim toga, nestašica brašna je u ovoj situaciji, kao što se desilo sa šećerom, nemoguća zbog toga što je brašno u rinfuzu jeftinije nego brašno u kilskim pakovanjima, tako da se industriji apsolutno ne isplati da kupuje kilska pakovanja kao što se dešavalo sa šećerom. Verujem da imate mnogobrojne primedbe, dakle i od samih proizvođača. Kako izlazite na kraj sa svim tim u doba ovolike krize? Dakle, kada oni kažu mi nemamo profit od ovoga, može li se nekako objasniti njima u ovom trenutku kako situacija? Moramo balansirati mi i oni jer smo svi u istom čamcu, dakle, ukoliko se pusti neograničeno divljanje cena, to će izazvati inflatornu spiralu, onda će i oni imati problem. Dakle, svi moramo u ovoj situaciji da se ponašamo odgovorno, i proizvođači, i država, i potrošači, i trgovci. Samo je to recept da iz ove krize koju mi nismo izazvali, dakle, mi smo u svetu gde je najsloženija geopolitička ekonomska situacija u zadnjih 70 godina i samo na način odgovoran i sa razumevanjem svih strana možemo izaći iz ovoga. Jasno. Hvala vam mnogo, gospodine Kandiću, na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor. Sve u svemu mesta za paniku nema i nema potrebe da pravimo zalihe. Nema, apsolutno da. Hvala vam pozivu. Hvala.